Znaš, nisu svi koji te napuste tvoji gubici. Ponekad život zatvori vrata da čuješ tišinu. A u toj tišini čuješ sebe. Ne traži potvrdu od onih koji te nikad nisu razumeli. Ti nisi ono što su oni rekli. Ti si ono što si preživeo. I dok god ustaješ, još si u igri. Nema većeg dokaza od toga. Ti si živ i ideš dalje. I to već menja sve. Ako ti se ovaj video dotakao duše, ostavi like, zaprati me i podeli ga s nekim kome bi mogao da znači. Nek se poruka širi. Neko možda baš sada treba da je čuje.